Dobar dan, dragi gledalci. Gost današnje emisije je pevač u čim pesmama miriše grad, Ilija Ilić. Dobar dan, Ilija, dobro nam došao. Dobar dan i tebi i vašim gledalcima. Reci mi, Ilija, prvo, ako, kako si? Pa ja sam uvek dobro. Miriše grad, nova pesma, puna euforije i entuzijazma i volje da je predstavim što većem broju ljudi, jer zaista je dugo pesma nastajala. Nosi taj eto autentičan naziv na koji sam baš ponosan što mi se desio. I imao sam sjajnu ekipu i muzičara, na gitari Dušana, Nandora na saksofonu i ostalo u mom Art Music studiju, Gregor radio mastering, tako da vrlo sam zadovoljan kako je izašlo sve vezano za tu pesmu. I onda je nastavilo kasnije i snimanje spota, jedan mali filmić na jednoj predivnoj tvrđavi Ram kod Požareca, u produkciji Džoleta Extreme produkcije, tako da sve zajedno, to je ono čim se najviše bavim svakodnevno. I dok šetam, i dok sedim, i sve meni uvek miriše grad. Uprto sam htjela da te pitam, da li stvarno možda miriše grad? Na uspomene, sećanja, na ne znam, na nešto što u tebi budi ono najlepše? Pa jeste, na ljubav. Pesma je istinita kao i sve moje dosadašnje pesme i tako da meni uvijek miriše grad i na neke nove ljubavi i na tu na koju baš u toj pesmi miriše. Odlično, to je lepo za čuti. Reci mi, otkud ti u muzičkim vodama, prvi koraci koji su tvoji? To je baš pitanje koje jeste često u mojim razgovorima sa medijima i sa tvojim kolegama, ali je uvijek težak odgovor u smislu, nekoliko puta sam gledao kako ja to odgovorim i onda sve tako nešto, nisam baš ono jasan poprilično i svi li budu neke fraze, ali zaista iz muzičke porodice, ono jeste sad ono što kaže izlizana fraza, ono kao svi smo mi iz muzičke porodice, ali stvarno je tako, moj otac je muzičar, majka mi je opet kulturni radnik i pisala je od malih nogu sastave i poeziju i tako dalje. Osnivač je kulturno-umetničkog društva, gde je otac inače i bio korepetitor muzički i tako dalje. Znači jedna mala porodica koja je mene uvela u svet muzike i prosto ja sa nekih već, ako se ne varam, pre osmog rođendana je to bilo, da, znači nekih 6-7 godina sam imao kad sam od kuhinskih elemenata okrenuo neki tabure kod ujaka i ujne u poseti i napravio sebi bubnjeve trenutne i onda je otac odlučio da mi za osmi rođendan porodica pokloni prve neke male bubnjeve i onda sam ja bio mali bubnjar do nekih 14-15 godina ako se ne varam i onda imao sam ja umeđu vremenu i svoj bend, u tom bendu smo svi bili, kako da kažem, da neki tako, deca muzičara. Tinejdžerski bend. Nažalost, te godine bilo 99. NATO agresija i naši prvi nastupi su bili na ovim mostovima i demonstracijama protiv NATO agresije. Mi smo svirali onu pesmu Juni zapivajmo Jugoslaviju, ako se sjećam. To je bila jedina pesma koju smo svirali, ja sam svirao bubnjeve i to je bio prvi nastup tog mog malog benda. Bili smo deca muzičara. Sve te kolege iz tog benda su i dan danas javne ličnosti, neki imaju solo karijeru, neki su u pratnji poznatih naših estradnih umetnika i tako dalje. I ja sam eto nastavio svoju solo karijeru, svi smo pevali i svirali i bilo nam je sjajno to detinjstvo, imali smo, kako da kažem, nešto što je mnogo lepo. Bavili smo se nečim što volimo, nalazili smo se na probama, roditelji su bili presretni što nastavljamo taj neki put, jeste, ono... A opet je to neki vid umetnosti kulture. I sklonjeni su ulice, što je jako bitno. Nismo bili, ono, dan gubljenje, nego, boga mi, vredan rad u garažama, u prostorijama kulturno-umetničkog društva, Domu kulture, u improvizovanim studijima i svuda smo mi vežbali tu muziku da bih počeli da radimo i nastupe i tako dalje. E onda nakon toga vrlo brzo sam ja sa nekih 15-16 godina prelazio taj neki faza prelaska na klavijature i klavir. Tu sam počeo prve pesme pravim. Te prve su uvek samo prve pesme. Bilo je tu svašta snimljeno, pa bilo je i smeha ono, na te prve moje snimke. I onda je to tako, negde sa nekih 17-18 godina se rodio taj kantautor, koji do dan danas je ostao najmali dečak, ali se razvija. Ali da, to je bitno da se razvijaš. Kantautor si to sam pomenuo, ali ti pišeš i pesme svojim kolegama, ali tako? Sam mi reci, da li je tada veća odgovornost?
Pa nije, ja to radim sve isto, ja sam uvek odgovoran u muzici. Da, u principu, manje više moj princip je isti. Radio sam, naravno, pretpostavljam na čega aludiraš, radio sam namenski. Pesme gde striktno, znači, me uputi kolega šta mu je potrebno. I sa njim, naravno, razgovaram, provedemo neko vreme i onda me on uputi šta mu je konkretno, znači, potrebno i ja namenski se trudim. Radio sam čak samo muziku na već gotov tekst i gde smo imali sreću da na Beogradskom pobedniku dobijemo i nagradu za otkriće godine i šta znam. Imam dosta nagrađenih pesama u karijeri i dosta raznih festivala. Za neke bendove su me predstavili na neke festivale na kojima sam ja autor. A opet s druge strane i svoju karijeru i tekako gradim onako studiozno. Princip, kako da kažem, je uvek isti. Osim kad kažem, eto, nekome uputi striktno namenski šta želim. A reci mi, sad si spomenuo da si učestvovao na festivalima. Kod tvojih kolega je nekako podeljeno mišljenje što se festivala tiče. Neki su, da kažem, za, neki su protiv. E sad, kako je tvoje mišljenje? Da li festival, da kažem, u većoj meri može da pomogne ili da ti odmogne u karijeri? Pa ne znam, iskreno, ono, pazi, sad te odgovaram, ne znam, ali počeh sa tim, ne znam, zato što sve je stvar kako ti A nema, to je želiš... subjektivno, ono, ali da kažem, da, kako tebi bilo? Zaista, nikad me nije interesovalo onako neko globalno razmišljanje na bilo koju temu. Ja sam te ono buntovnik po prirodi. I što znači, uz to uvek gledam da imam neki svoj stav, svoje razmišljanje. Lično moje razmišljanje je da zavisnosti šta si ti želeo da predstaviš na tom festivalu, da si želeo zaista da se takmičiš, zato je bio taj odgovor, ne znam, ono sve zavisi koji put si odabrao. Ako želiš da se takmičiš, onda ideš sa takmičarskom kompozicijom, radiš u tom smislu i tekst i aranžman i tako dalje. Ako želiš da imaš, pošto ja muziku ne doživljavam kao nikad kao takmičenje i jako mi je teško da uopšte doživim muziku kao takmičenje, evo skoro ću da imam nastup isto na jednom kandidatorskom festivalu kao gost, ovaj put u revijalnom delu, pa isto mi je od uvek bilo to nekako ne ide uz mene, ja se ne uklapam u taj kalup da se takmičim. Da to znači da ti ne bi mogao da učestvuješ? Imao sam sreće da sam recimo iz Večeri Novih Zvezda ulazio u finale, pa sam onda recimo na nekim festivalima dogurao do drugog mesta i šta znam, ali nikad me nešto nije to zanimalo u tom smislu da idem ja sad ono, da pripremam pesmu, aranžman, produkciju i sve da radim da bih ja recimo osvojio nagradu tu i tu. To zaista nikad nisam ni razmišljao i uradio i zato s te strane, ali poštujem i tekako svačiji izbor, poštujem i ljude koji su takmičari i zato kažem, stvar je izbora šta ti želiš, da li želiš prijedno dobro predstavljanje, da li želiš jedno novo iskustvo, ako si neko mlad, ja sam imao i te momente u karijeri, ili želiš prosto da predočiš neku promenu, skreneš pažnju na sebe, da će recimo novi album, to je dobra promocija za recimo novi album, pa da skreneš pažnju u kom pravcu ćeš ti sad da ideš dalje, u kom si se pravcu razvio, ili si došao samo da se takmičiš. To su sve izbori koje prosto učesnik treba da odabere. Ti si svoj, da kažem, album Prvenac, Ljudi govore, izdao 2004. godine. Ljudi kažu, to je isto. I tada negde kreće, da kažemo, tvoja profesionalna muzička karijera. Kakvi su bili ti tvoji početci, ali baš prvi pravi početci? Koliko je to bilo teško i s obzirom da si ti iz Novog Sada se preselio za Beograd baš zbog svoje karijere i svega što s tobom to nosi? Da, još iz manjeg jednog mesta, Prigrevica, mesto pored Apatina, okolina Sombora. Sa 19 godina sa jednim koferom sam došao u Beograd i ne poznajući nikog, znao sam samo jednog čoveka, on se zove Dejan, taj moj prvi producent. I stvarno nikog drugog nisam znao, kasnije sam shvatio da imam neku rodbinu, da imam jednu tetku. I onda sam nju, i to je sve što sam ja znao u Beogradu, znači sad jedan 19-godišnjak, naravno da je to bilo wow za mene i da je bilo svakakvih momenata. Sve mali prosto, možda najbolje odgovor daje jedan čiča s kojim sam ja igrao šah na Novom Beogradu, da sam živeo u to vreme. Gde on rekao, kaže, vi koji dođete, kaže, ovde u Beograd iz provincije, kaže, ja sam, kaže, ovde ne znam koja generacija se rodio, pa se preselio tu na Novi Beograd, on je neko vojno lice bio i tako dalje. A mi smo igrali šah i on je, naravno, mene uvek dobio, dok je kad sam počeo njega da dobijam, onda smo mi ozbiljnije priče i vodili. I onda je on rekao jednu dobru izjavu, kaže, vi dođete iz provincije, puni želje, volje,
za karijerom dođete sa ciljem, sa uspehom i dođete na nešto što ovaj, ne viđate svakodnevno i vi se onda imate mnogo veću tu želju, borbu za ostvarivanjem i tako dalje. A ovi ljudi koji se tu rode sa svim tim, njima je to na dohvat ruke, njima je to svakodnevnica, njima to nije ni toliko interesantno. I onda je, kažem, ovaj, obično, i to jeste negde kad se pogleda biografija velikih nekih zvezda, ja ne znam retko koji je rođen u Beogradu. Da. Sve te velike zvezde su došle u Beograd. Sve meni malo pre verovali, ne rekao taksista jedan, da ljudi koji dođu sa strane, iz manjih mesta, imaju veću želju da uspiju ovde jer žele da budu neko i nešto. To je ta priča. Da. Beograd je inače ne samo za Srbiju, Beograd je, ja mislim, centar Balkana, da, što se tiče scene. I mislim, ovde su nastale mnoge ove zvezde regionalne iz drugih zemalja, su postale zvezde tek kad su ovde napravili karijer. Da. Slažem se. Reci mi, kako nastaje pesma? Šta je to što treba da ti probudi inspiraciju i sve ono što uz to ide? Pa, nije mnogo žena. Žena, između ostalog, ja pišem najviše o ženama i o ljubavi. Pišem o nečemu što bih ja voleo da bude, o nečemu što je bilo, o nečemu što možda bude i tako dalje. Znači, u principu, imao sam i sreću da sam opisao jednu temu koja je jako retka, to je platonska ljubav, a meni se to zaista desilo. I to je stvarno onako, bio sam počastvovan što sam uopšte doživeo to nešto, jeste da boli, ali i uživaš ti u bolu za tim. Da. I onda sam i tu temu opisivao. Tako da, sve vrste, ono, inspiracija čita život mi je sve vrste ljubavi i žena, a inspiraciju crpim svudi svakodnevno i pesma se upravo i desi svudi svakodnevno. Razno razne pesme sam pisao, počev od svog studija da najčešće napišem pesmu, ali dešavalo se to recimo i na nekom parkingu da čekam nekoga pa mi dođe ideja, pa usnimim. Samo tako najde inspiracija. Da, najde inspiracija, ti je usnimiš ono osnovu ili recimo sad u poslednje vreme snimam i o svoj hard disk u glavi. To je vrlo komplikovano, to ne preporučujem nikom više da radi. Sam sam sebi zabranio recimo da se zanimam za video produkciju i tako dalje, inače zaista bi teško spavao i funkcionisao. Ovo je sasvim dovoljno što se bavim audio produkcijom, da. I kompozitor i producent. Tako da je u principu sad već u toku nastanka tih prvih nota i svega ja već razmišljam i o aranžmanu i o produkciji, o svemu tom, i to sve negde već memorišem u svoj neki hard u glavi. Ja živim s tom pesmom danima, nekad i mesecima, razvijam svu tu priču, naravno crpim inspiraciju od raznih situacija, raznih ljudi, raznih žena, raznih priča nekih, može i film da me inspiriše, knjiga lepa, sve čoveka možda inspiriše, grad, kao što me tamo miriše grad inspirisao. Jeste ovo vreme ekoloških ovih protesta i sve ostalo, ali valjda će da miriše grad na ljubav. Pa pesma miriše grad, tako da je to nešto opet neka lepa asocijacija. Napravio sam je pre svih ovih mainstream tema koje su sad, srećom je taj naziv od ranije, a završetak pesme je bio u doba pandemije. Tako da razne su inspiracije, razni su momenti kad se desi pesma, jako je bitno da ono, ima i pesama koje sam namjerno pustio da zaboravim. Išao sam nekad i onom logikom, ako zaboraviš, onda u principu mir i dobro ni bilo. A pesma miriše grad zaista zarazna, što bi rekli mladi. Zarazna, nekako je prosto ponese muzika, melodija, reči, sve. Drago mi je na to. Ja sam se trudio da bude tako i to je pesma koju sam zaista najduže radio. I samo nastajanje tog teksta i muzike, mnogo kritika sam primio od svog tima, okoline, od porodice, svojih osnova nekih art produkcije, nekog užeg tima. I implementovao sam većinu tih kritika pozitivnih i onda je u studiju rad bio više meseci se radilo na toj produkciji, sve da bih dobio to što sam dobio na kraju i zaista sam prezadovoljan. Rezultat ja lično se vidi. A da li postoji kolega ili koleginica sa strane sa kojim bi volio da radiš duet? Jeste, postoji. Do sad sam imao sreće da imam tri dueta u karijeri, jedan nije objavljen. Nije. Imao sam jedan duet na tom prvom albumu, kao mali taj dečak iz provincije sa u to vreme velikom zvezdom, Sinišom Petkovićem iz grupe Dara Bubamara Benda. Oni su imali svoje hitove folk muzike i pošto je taj Dejan producent bio klavijaturista tog benda, onda me spojio sa Siletom, Siletu se dopala jedna pesma, Večeras druže pijemo, i mi smo snimali duet. Nakon toga sam imao jedan duet sa jednom pevačicom koja se zove Lili, međutim ta pesma nikad nije objavljena.
i to mi je krivo, mnogo lepa pesma, ona je radila tekst, ja muziku. Super je spoj bio onako. Imali smo u stvari jednu televizijsku emisiju, promociju, u godišnicu jedne, pardon, televizije, pa smo tu za novogodišnji program, tako nešto je bilo. Negde na nekom snimanju smo to izveli kao ovaj playback. I to je sve što se tiče te pesme, krivo mi je što se nije našla na tom njenom albumu. A posle sam imao duet koji mi je onako zapažen bio, to je sa beogradskom grupom Charter. Niki Charter je sjajan tip i bilo mi je zadovoljstvo sa njima da radim, uživao sam na toj pesmi, pesma se zove Krao sam je. I no, sam naziv je bio onako i photoshopiran po tim mrežama od vojevanja do ostalo, što nije baš ni godilo u tom momentu, ali ajde, mi smo se navikli na to pa oprostili. Da. To A su bili malo prebacili pa ispade nešto drugo, ali i ovo je dovoljno bila asocijacija verovatno da inspiriše ljude za tim drugim, tako da bilo je zabavno ljudima. Nama je to doprinulo možda i nekoj promociji, ne na način na koji smo mi hteli, ali eto, ajde, desilo se. Dobro, svaka promocija je dobra promocija. Jest, što kaže Bregović, samo stavite što veću sliku i da, i da bude lepa, da, slažem se. Reci mi, evo sada kreću decembar, kreću novogodišnji praznici, pa da u tom duhu, kakve poklone voliš da dobiješ, kakve poklone poklanjaš? Pa znaš kako, naravno da me inspiriše i ja volim tu atmosferu koja se dešava kad su svi ti praznici, ljudi imaju posebno tu energiju, atmosferu, to mi je lepo. Inače poklone volim da poklonam stalno. Ne samo namenski, ono, tipa 8. mart je pa da, sad ti kupim neki buket cvet, nego prosto meni nekako volim da iznenadim i mimo rođendana i tih nekih praznika, ali zašto da ne, za praznike opet treba neka posebna pažnja. A pokloni su razni, od knjige najčešće i knjiga koju ja znam šta se dešava, ne sad uđem u knjižaru pa koju zabodem, nego neka. Volim da ima smisla, volim da znam šta se dešava u toj knjizi ili razno razni su pokloni stvarno u pitanju, to ne znam, nakita i klasika. Pozor naše emisije, poseban poklon, za tebe ima jedan poseban poklon, koji ću ja sada da otvorim tebi, da ti pogledaš, da vidiš šta je u pitanju i malo ću da ispričam nešto više o tome da i ti znaš. Poseban poklon je namenski sajt baš sa posebnim i nesvakidašnjim poklonima koje možete da poklonite dragim ljudima, nešto što ćete pamtiti celog života. Ja se nadam da sebi tvoj poklon sviđa. Sjajan je. Ja pozivam sve vas da posetite sajt www.posebanpoklon.rs. Verujte mi, bit ćete oduševljeni samom idejom poklona. Još jedan poklon za tebe od našeg sponzora, drugog sponzora, Mašne Tied Up. Njih možete naći također na Instagramu. Mora da otvorim. Otvori slobodno, vidi šta si dobio. Imaju predivne šalove, predivne mašne. Možeš... Super je. Za muzičara. Ovo je znači muzička mašta. Hoćemo iskoristiti na nekom od koncerata na nastupu. Strava. Želim ti uspeh u daljem radu i sve najbolje. I želim ti još puno pesma kao što je Miriše grad i još bolji od te pesme. Hvala ti. A ja ti još jednom samo da podsjetim naše gledalce da posete sajt www.posebanpoklon.rs sa predivnim i nesvakidašnjim poklonima koje svakako, kome god da poklonite, nikako neće ostati imuni na bilo koji poklon sa sajta i takođe da posetite Instagram profil Mašne Tied Up. Do sledećeg gledanja, prijatno i doviđenja.